Pozdrav Majo, evo samo čekamo da se uključi naravno što više ljudi pa da počnemo ovaj sa live-om. Ćao Halida. Ćao Marina, pozdrav. Merle, ćao, ćao, drago mi je da si tu. Pozdrav Dragana. Da li me ostali čuju? Marija, pozdrav, pošto vidim da Marina ne čuje. Dobar dan, Slavice. I možete samo da mi kažete da li me čujete? Pozdrav, pozdrav. Jel može samo neko da mi potvrdi da li me čujete? Ćao Slavice. Zdravo Snježana. Da li neko samo može da mi potvrdi da li se čujem? Ćao Milorade. Pozdrav za Split. Hvala, čujete me, drago mi je, znači, pošto video sam da ima neko ko me ne čuje. E, evo ovako, samo pre nego što budemo krenuli sa pitanjima, imam par stvari da kažem. Hvala, hvala Nataša, hvala Marija, drago mi je da me čujete. Milorade, hvala. Pošto vidim da u poslednje vreme mnogo ljudi kaže kako ja sad s ovime što pričam postajem ja starleta, postajem deo realitija, pa čak vidim da neki kažu da je ovo sve iz neke moje lične zarade, moj YouTube kanal ne zarađuje. To je prva stvar, kako se zove, koje eto, ljudi koji komentarišu ne znaju. Druga stvar, ja da želim da zarađujem preko YouTube kanala, ja bih platio da imam što više pretplatnika, kao što mnogi rade, i da imam što više pregleda. Moji pregledi su realni, nisu plaćeni, i ljudi koji su se pretplatili na moj kanal, to su ljudi koji su to želeli, ja nikoga to nisam terao. E sad, ima i dosta komentara, kako se zove, na mom YouTube kanalu, gde ljudi kažu samo si nam ti trebao da nam otvoriš oči u vezi realitija, budalo i tako dalje. Iskreno da vam kažem, ja kad me nešto ne interesuje, i pošto ima dosta ljudi koji imaju svoje YouTube kanale koje ja ne volim, mislim ne volim, ne da ne volim, nego jednostavno ne želim da ih pratim i ne zanimaju me. Ja na njihov YouTube kanal ne ulazim da komentarišem da su oni kreteni, da su oni budale, da su idioti. Jednostavno taj kanal ignorišem, ne ulazim na njega. Pa ne, Sandra, boli me, uopšte ne zanima me, nego čisto eto da im kažem da jednostavno ljudi koji misle da ja nešto to radim zarad svoje neke zarade, interesa, mislim, glupi su ti komentari, tako da stvarno ne razumijem. Ljudi koji to misle, ne znam zašto ulazite na moj YouTube kanal, zašto pratite uopšte, zašto slušate šta pričam. Eto. Između ostalog, da sam hteo da zaradim na ovome, ovo sam mislio da ne objavljujem i da ne kažem, ali eto, čisto, ne znam uopšte zašto se pravdam tim ljudima, ali jednostavno, eto, da znaju, da sam dobio ponudu da prekinem s ovom pričom, novčanu ponudu, ja da sam hteo da zaradim bilo šta, ja sam mogao sve ovo da poreknem i da uzmem pare i da prekinem sa svim ovim. Objavit ću naravno i to, tu prepisku gde mi je ponuđen novac da prekinem sa ovom pričom. Mada i to, zašto bih se ja pravdao bilo kome, ali eto, čisto tim ljudima koji tak mogu da kažem tako, lupaju gluposti i pričaju nešto što ne znaju, da vide da jednostavno da sam želeo da uzmem bilo koje pare,
Ja sam to mogao da naplatim, da prekinem sa ovom pričom, jednostavno da nestanem i da završimo. Poenta je nešto drugo cele ove moje priče. Ja sam svestan da HEP i televiziju nemoguće da ugasim ja, niti vi koji me podržavate. Jednostavno, ali mislim da je moguće da se ukinu sa nacionalne frekvencije, nego da jednostavno oni imaju svoj, da kažem, YouTube kanal ili YouTube mediji, pa ko želi da ih gleda, neka ih gleda. Jednostavno, neka se sklone sa nacionalne frekvencije, neka na YouTubeu imaju svoj kanal i neka ko želi da ih gleda, neka ih gleda, jednostavno, a ne da smo mi prisiljeni da na TV-u nam se servira ta boleština i njihovi zadaci koje oni daju učesnicima. Evo, čak sam video, to mi je poslato, nisam kako se zove, ni znao, nego mi je poslato bilo juče u inboxu da je u podcast inkubatoru, koji ja mislim da je u Hrvatskoj, gostovao, ne mogu sada da se setim kako se zove taj gospodin, on je bio učesnik realitija Parovi, čak je i on potvrdio moju priču koju sam ja rekao, da je tamo sve namešteno, da oni dobijaju zadatke tačno šta treba da urade, kada treba da urade, koliko puta, ko će s kim i kako je on sve to objasnio. Tako da mi je drago da u Hrvatskoj, eto, ljudi, čak iskreno ja koliko vidim ovde najviše imam podrške iz Hrvatske i najviše ljudi koji prati ovo, koliko sam ja mogao da primetim je iz Hrvatske. Evo ovako, Todore, da ti odgovorim, da li me prate ovi sa Happy televizije? Pa evo ovako, pošto neću da imenujem naravno osobu koja mi je komentarisala neke objave, sledeći put, evo ovako, javno bi zamolio tu osobu da sledeći put kad mi bude komentarisala, e, bravo, Ciganović, jeste Snježana Ciganović, Neven Ciganović, bravo, jeste, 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 jeste. Jeste, on je bio gost i on je, kako se zove, rekao da je sve to namešteno. E ovako, samo bih zamolio osobu koja mi komentariše video klipove koje izbacujem, statuse, ona zna koja je. Sledeći put, kada mi budeš komentarisala bilo šta, voleo bih da napišeš pored svog imena da si zaposlena na Happy televiziji, da radiš u njihovom stručnom timu, da ljudi znaju kad već komentarišeš, da ljudi budu upućeni ko si. A ne da komentarišeš, prvo, bili su neki komentari i vezano za učesnika koga ja nisam spomenuo ni u jednom svom izlaganju nisam spomenuo učesnika Zmaja. Tako da ne znam zašto neki ljudi imaju potrebu da me demantuju i da kažu da ja pričam nešto što ne znam, da Zmaj ima dogovor sa Marićem, da ne znam, te ovo, te ono, ja Zmaja nigde nisam spomenuo. Tako da stvarno ne razumem. Videli ste da je Jelena Mačić objavila nešto na svom Instagram profilu. Pa sam ja odmah snimio live i samo sekund da vidim, naravno da prate, pa i u Parovima je bilo riječi o Bošku, ne imenom, ali svi znamo koga je, pa da, naravno, oni neće mene da imenuju, nego će ja to tako da provlače kao neko je to rekao, dobro, vi verovatno svi znate o kome se radi. Videli ste šta je objavila Jelena Mačić na svom Instagram profilu? Da nije ljuta na Tešu zbog gosta, nego da je ljuta na Tešu Tešanovića zato što je gost lagao za medalju. Evo, ja bih voleo da ona javno ovako snimi video i da kaže šta sam ja to lagao. Ili još bolje, ja bih voleo da ona prihvati, da se ja i ona vidimo i da javno na bilo kom mediju meni kaže u oči da sam slagao i da mi kaže šta sam lagao. Evo ovako, i Elvin Kadrić je objavio, ja mu se javno ovako zahvaljujem, objavio je moj intervju na Balkan Info kod Teše Tešanovića, što znači da čovek zna o čemu govorim. Zna o čemu govorim i da ne lažem to što sam rekao.
zbog Pava te mnogi vole iz hrvatske duše i odživljaju, Pava se izživljavaju. E, evo ovako što se tiče Pava, malo pre sam video da je neko napisao da ljudi koji, da kažem, hejtuju moje statuse, da su to Pavaovi fanovi. Ja ne znam zašto bi neko ko podržava Pava mene hejtovao. Ja, moje mišljenje o Pavau se neće promeniti. Neće promeniti šta god da Pavaovi fanovi misle o meni. Moje mišljenje se neće promeniti jer Pavao je stvarno jedan gospodin i momak koji je stvarno na mestu. On šta sve trpi tamo i šta je pretrpeo dok sam ja bio, takve uvrede na nacionalnoj osnovi od strane Ivana Marinkovića. Ja ne znam, stvarno dečku svaka čast kako je sve to izdržao. Ja iskreno ne bih mogao to da istrpim, da me neko na nacionalnoj osnovi vređa. S tim što i to i Marinković ne radi zato što on želi, nego zato što mu je tako naređeno od strane produkcije. Kako mišljenje imamo o Mariću i Aleksandru? Evo ovako, što se tiče Marića. Marić je novinar koji je dobar. Novinar, da se razumemo. Kao novinar je dobar. Kao čovjek je jako loš. Čak se i vidi u nekim njegovim emisijama kako on ismejava goste, kako jednostavno čak možete da pogledate i šta je jedan gost kod Teše Tešanovića rekao za Milomira Marića. Kakvo mišljenje ima o njemu, to je Mihajlo Ulemek, on je bio neki pukovnik, valjda koliko ja znam, srpske dobrovoljačke garde, on je rekao kako mišljenje ima o Mariću. Eto, moje mišljenje o Mariću je da je kao novinar dobar, ali da je kao čovjek jako pokvaren, da je i on u više navrata igrao svoje igre tamo u reality, u Parovi, da je pokušavao mnoge učesnike da, dok je on naravno još silazio dole i dok je bio zadužen za sve to, igrali su naravno i njegove igre. Slađana Novak. Pa ja iskreno mislim da to nisu njegovi fanovi, jer zaista ja mislim da nemaju razloga, ja stvarno za Pava nisam ništa loše. Ne zato što ja, kako se zove sad, Pava podržam, ne podržam iskreno nikoga iz tog realitija, nego samo govorim svoje iskreno mišljenje kako je što se tiče Pava. Da, Jelena se obrukala sa tom izjavom i jeste Boško baš ga vređao, mislim, na Pava. E, samo ovako, puštaju namerno četničke. Pa dobro, sad da li puštaju četničke pesme, mislim, to nema veze, pesma ko pesma. Ja kad sam radio tamo, puštale su se, da kažem, ajde i te četničke i puštale su se pesme koje se slušaju u da li su te posle izlaska isprati? Pa mene nije imao šta da isplati Happy. Ja nisam imao ništa tu sa Happy televizijom. Tako da eto i ti ljudi koji pričaju tako neke stvari, ja nisam, meni Happy televizija ništa nije dužna, niti sam ja imao nešto sa Happy televizijom što se tiče isplate. Mene je isplatio sasvim drugi čovjek. Bravo ti, što mi gori dosta. Da se desni to. Fejsa Maričko. Imaš li? Samo sekund, moram naočare da stavim, pošto stvarno slabo vidim pitanja. Marinković je zlo i privatno ga zna, nema reći da kaže, jer njegov otac kakav od Jelena ga samo gura. Verujem da tamo, normalni posle poludi, smatram da je nerealna slika da kontralisti poenta ovo isto, normalno što kamere vidi što produkcija. Pa Marić je, kako se zove, da li Marić ima sada bilo kakve veze sa Parovima? Pa Marić je generalni direktor Happy televizije, tako da pretpostavljam da ima. Ne u onoj meri u kojoj je imao ranije, ali da, naravno da ima. Ali naravno, tu postoji glavni producent koji je zadužen uopšte za kompletnu organizaciju realitija. Da vam kažem, bit će sutra, sutra ću najverovatnije, ja ove godine nemam favorita, ali mislim da Pavao nameštaju kao Elvinu prošle godine. Pa vrlo moguće, Elvinu su namestili da dečko je bio apsolutni favorit, svi su glasali za njega, cela njegova zemlja, i dečko na kraju zadnje nedelje ispadne kao da nema dovoljno glasova. Mislim, to je totalna budalaština i to je svako provalio da je to namešteno, da dečko ispadne zadnje nedelje.
Da, sutra najverovatnije ću objaviti, pa je onako tresao glavom. Sada to je malo teško pitanje, verujte da ne znam, ali ćemo, što se tiče njihovih terapija, puštaju pjesme od nekog Kninđe i to su užasni tekstovi, traže pesmu Mrzi Maliju i slično. E, dobro, sad Josipa, to je već čista provokacija, to je greška produkcije. Produkcija ne bi trebala da dozvoli provokacije tog tipa. Da se puštaju te pesme, ne volim te Alija zato što si Balija i tako dalje i tako dalje. Znači, to produkcija treba da sankcioniše, a produkciji odgovara da se takve igre igraju. Samo da vidim. Ona je napustila Happy, ne znam kako se zove, radio je pošlo Jelena Mačić umjesto nje. A to mislite na Bojanu Ristivojević? Da, ona je napustila Happy i prešla je na Pink televiziju. Da li Željko Mitrović ima veze? Koliko ja znam, Željko Mitrović nema nikakve veze sa Happy televizijom. Da li nešto znaš o prebijanju Milojka od Milijane i zataškavanje svega toga? Pa bilo je tamo tih situacija, to još dok je bio i učesnik Žabac tu. Bilo je tih situacija da su oni imali te burne svađe i da je Milijana par puta i udarila Milojka i da par puta ga je udarila i par puta je bilo nekih stvari koje su oni zataškali, naravno kao i većinu stvari koje zataškavaju, koje njima ne odgovara. Samo ovo da vam kažem, sutra ću najverovatnije izbaciti snimak gde jedan radnik Happy televizije će govoriti o tome kako su se nabavljali lekovi, ko je dobijao lekove na recept prepisane od strane lekara, a ko ne, za koga su kupovali. Tako je, Darko, to je produkcija kriva. Tako da ćemo to da iznesemo. Da, Josipa, produkcija pušta te pesme ne pušta ni Ivan Marinković niti bilo ko drugi. Produkcija pušta te pesme, tako da ne, nije, e, moguće bilje da sam ja permutovao ime, jedna znam da je prešla na Happy televiziju, ne mogu setim kako, na Pink televiziju, ne mogu setim kako se zove. Ja sam iz Novog Sada i Jelmin mi je bio favorit meni i velikom broju Novosađana, a Mačićka je postala ista kao Anđela Zlo. Pa dobro, Mačićka prima platu od Happy televizije i ona će naravno raditi sve što Happy televizija od nje traži, samo ne treba da li je Požgaj Merlin? Ne, nije. Koliko ja znam, nije. Koliko ja znam, Požgaj nije Merlin. Što se tiče, samo sekund jedan. Samo sekund. Da, evo vidim ko je Merlin. Pa Merlin se menja isto kao i Chief što se menja, tako se i Merlin menja. Nije jedna ista osoba. Izvini, umjesto Boško napisa Darko. Nema veze, nema veze, Miljana, sve u redu. Pozdrav za Beč. Otišle oni koji su napustili Happy, nešto im je bilo lepo. Pa dobro, sad zašto su neki novinari napustili Happy i otišli da na drugu televiziju, to je već njihova stvar, ja u to neću da ulazim. Ovde opet kažem nešto drugo poenta. Možda su dobili bolju ponudu samo na drugoj televiziji, tako da su zbog toga napustili Happy televiziju. Možda je to jedan od razloga. A možda jednostavno ljudi nisu hteli više da učestvuju u tom zlu. Tako da, samo momente. Da, vidim da Nadica hoće da se uključi. Nadice, uključit ću te sada trenutno ne, pošto imam neke stvari koje treba da kažem, tako da Nemojte me, jer znam, isplanirao sam šta ću da iznesem u ovih sat vremena što sam odvojio za ovo, tako da, dežurna luda, koju ulogu, dežurna luda, dobro. Videli ste verovatno što sam, uništavao, pa znam, Slavice, svega sam svestan, ali to opet kažem, to treba produkcija da odreaguje, to što oni dozvoljavaju da Pava vređaju. Jednostavno, produkcija je ta koja treba da spreči
celu tu priču na ovaj vređanje na nacionalnoj osnovi se ostalo, njima odgovara to tako, oni čak kako se zove i Marinkovića u neku ruku teraju da vređa Pava, da ga, to jest ne da ga vređa, oni mu daju zadatak da on njega isprovocira. Sad kako će da ga isprovocira, to je na njemu, oni mu ne govore vređaj ga na nacionalnoj osnovi, nego jednostavno mu daju zadatak da on isprovocira njega i to je to. Šta misliš o Ivanu Marinkoviću? Pa ja iskreno o Ivanu Marinkoviću nemam neko lepo mišljenje, jer čovjek kada popije, ne, jednostavno nije, on po meni nije korektan i nije okej. Okay. Sad, jedan njegov drugar mi se javio, objašnjavao mi je zašto je on takav, kako je imao tešku prošlost, kako je on navodno zbog oca tržan prodao stan, kako je njega oca upropastila, kako sve to, pa i da je sve to tako. Ivan Marinković je u jednoj sezoni napravio dete osobi koja nije baš, da kažem, nije baš normalna, da kažem, tako da Ivan da je po meni normalan, on to ne bi radio. Ne znam, jednostavno taj njegov prijatelj je pokušao da me ubedi u suprotno. Ja neću, kako se zove, prozivati Ivana, niti govoriti nešto što po meni nije. Pitanje, da li si radio kada je Žabac zabio nož u ruku? E, ovo je interesantno pitanje, zato što znam o čemu se radi. Da li je njemu ukazana medicinska pomoć ili je njegovo obezbeđenje previjalo? E, ovako, Žabac je, kada je zabio nož u ruku, on je to uradio iz prostog razloga, zato što nisu htjeli da ga puste da napusti reality. Jer on čovjek nije mogao više da podnosi njihove igre. Čak kada su doveli i njegovog prijatelja iz mladosti Zorana Robiju, čovjek je hteo da napusti reality, jednostavno njemu nisu dozvolili, pa je čovjek počeo da se samo povređuje. Tada je on nabio sebi nož u ruku i uspeo je da napusti reality. Šta misliš o Šipovačkoj Princezi? Pa da se ne ponavljam, to sam već rekao više puta, da ona je za mene učesnica kao i svaka druga, tako da jednostavno nemam neko mišljenje o njoj. Samo da vidim. Što se tiče produkcije, tačno znamo kada rade osobe koje nimalo ne voli Pava i onda se dešavaju sve one stvari koje ne bi smjele, onda se ide nacionalno i provokacije. Pa vidi ovako, Majo, učesnici dobiju od produkcije, to jest produkcija im da zadatak da vređaju. Sad, produkciju ne interesuje da li će oni da vređaju na nacionalnoj osnovi, produkcija to do neke mere odobrava kada vide da je, kada vide da to ide tamo gde ne treba, onda oni tog učesnika zatvore u izolaciju, ali produkcija do nekle i odobrava to vređanje na nacionalnoj osnovi koje trpi Pava od strane Ivana Marinkovića. Što su opet ubacili glumu, možda su i obećali krunu. Ja sam čuo da jesu obećali pobedu Jeleni Golubović i da je zato ušla. Ne znam, Nadice, šta pokušavaš, naslov intervjua kod Teše Tešanovića nisam odredio ja, nego Teša Tešanović. Ako si slušala moj intervju, mogla si da čuješ o čemu pričam. Ne znam sad što si uvređena, što po ovog momenta ne mogu da te uključim, ali dobro, imaš pravo da se ljutiš. Svako ko je odslušao intervju zna da ja u intervju, zna šta sam rekao u intervju, tako da neću se pravdam bilo kome. U potpunosti slažem, cilj priče za kulise, ne znam ko koga voli, ko ne. Tako je, Snežana može se kod sebe da uključi live ako je već toliko ima nešto da kaže. Ne razumijem što se ljuti na mene, jednostavno ovog momenta ne želim da uključim nikoga. Imam da iznesem neke stvari koje sam isplanirao za danas i to je to. Ne znam zašto se bilo ko ljuti, ali dobro. Mislim, sad i ova provokacija da naslov intervjua je, učesnici su stoka, naslov intervjua određuje produkcija i svako to zna da naslove određuje produkcija, a ne ja. Tako da ne razumem Nadicu šta, ali dobro, mislim, svako ima pravo, ja kažem, ja nikoga neću blokirati, niti bilo šta, svako ima pravo da kaže šta hoće, isto ko što na YouTube-u vidim da
razno razne osobe pišu sve i svašta. Ljudi, shvatite, ja mogu da isključim komentare. I da jednostavno niko ne može da mi komentariše moj snimak na YouTube. Jednostavno ne želim to da radim, jer smatram da svako ima pravo da kaže ono što želi. Svako ima pravo da kaže ono što želi. Ja se ne ljutim ni na koga, tako da ne razumem neke ljude koji, eto, uvrede se zbog neke stvari. Dragec, hvala, pozdravljam ja tebe, veliki pozdrav za Zagreb, veliki pozdrav inače za Hrvatsku, jer stvarno imam mnogo, mnogo podrške iz Hrvatske i to mi jako znači, iskreno mnogo mi znači. Tako da, kažem, mogu da isključim i komentare na YouTube-u, pojedine ljude mogu da blokiram ovde, ali, tako da, ne, naravno, Snežana, pa ne opterećujem se, verujem mi da se ne opterećujem oko toga, jednostavno ne dotiču me te, niti ti komentari, niti pojedini ljudi koji se ljute zbog nekih stvari, i svako ima pravo i da napiše šta hoće, i da kaže šta hoće. Neću Mirjana da blokiram. Nadicu, nema potrebe da je blokiram, valjda je toliko razumna da razume da ću je uključiti u nekom momentu, da jednostavno ovo sad nije trenutak da ja nju uključim, niti nju, niti bilo koga drugog, jednostavno imam par stvari koje želim da kažem, ne mogu odvajati po dva sata za ove priče. Jednostavno, pretpostavljam da ima ljudi koji imaju obaveze kao što i ja imam, odvojim sat vremena za ovu priču, da kažem neke stvari koje sam isplanirao. Ajde, nećemo trošiti vreme sada na to. Nadam se da je dosta vas videlo ugovor koji sam pokazao da posedujem, i što je bilo pitanje da li smem da objavim po zakonu ugovor. Nadam se da ste me slušali kada sam rekao da jedino, naravno da ću pustiti da piše ko šta hoće, i uopšte me to ne dotiče, stvarno, ljudi, ja kažem, niko ne mora da prati, niko ne mora da lajkuje, niko ne mora da sluša sve ovo, postoji dugme, napustite live, tako da svako može da me ukloni iz prijatelja ko smatra sve ono što meni je drago, da ima dosta ljudi koji podržava celu ovu priču, dosta ljudi koji je odgledalo moj intervju do kraja, koji je shvatio poentu intervjua, dosta ljudi nije shvatilo poentu, dosta ljudi tako eto daje sebi za pravo da komentariše nešto, a nisu ni prokomentarisali, nisu ni, kako se zove, ni pogledali moj intervju. Samo sekund jedan da vidim nešto što je, ja mislim da ovde nisu bitno, samo sekund. Ko je učesnik, kakav, nego je bitna cela priča, kako reality radi. Tako je, o tome i pričamo. Ali naravno, ako neko pita kakvo mišljenje imamo o nekom učesniku, naravno da ću reći. Nije poenta, nisu ta pitanja bitna, ali zašto ne bih rekao i to ako me neko pitao? Kao što sam rekao, odgovorit ću na svako pitanje. Reci nam nešto o Udesu Slađe i ekipe Provodadžija. E da, evo ovako, što se tiče toga, ja sam to malo kasnije saznao za to. Upravo zbog toga sam bio i rekao, to jest napisao ono da, ljudi, čim neko od učesnika ili od bilo da je imao neke veze sa Happy televizijom ili bilo kakve veze sa parovima, dešavalo se da se eto dese neke čudne stvari, da slučajno otkažu kočnice, da slučajno se desi tako što je Tanja skočila kroz prozor kada je saznala tako nešto, da podržavam smisao ovoga što radiš, ovoga što ti je cilj, uradiš, mislim da je Nadica htela da kaže ono što je malo pre, da bi reality bio ukinut sa nacionalne frekvencije, gledajmo to kao seriju, nisu bitni glumci, već režija, oni koji stoje iza kamere. Ja opet kažem, moj glavni cilj je jedno, to što se Nadica sada naljutila i uvredila, to je apsolutno njena stvar. Ko što su rekli neki ljudi, ima svoj Facebook, ima svoj Instagram, možda upali live, ko želi neka ode da posluša to što Nadica ima da kaže. Ja nemam apsolutno nikakav problem sa tim, ljudi, slobodno neka Nadica upali live, neka kaže šta hoće, uđite, poslušajte je, podržavam je u svemu što želi da kaže. Jednostavno, moj live koji sam sada upalio nije uopšte predviđen da upalim, da li Nadicu, da li, ne znam,
Mariju ili bilo koga. Tako da jednostavno hoću da isteram svoju priču do kraja, da se parovi ukinu sa nacionalne frekvencije, da jednostavno sebi naprave YouTube kanal, pa ko želi da ih gleda, neka ih gleda, ko ne želi ne mora da ih gleda. Ja imam ideju u glavi kako ću to da uradim, tako da, kako mišljenje imamo Slađi Petrušić? Pa Slađa Petrušić je isto bila jedna učesnica kao i sve ostale, koju ja nisam imao prilike nešto mnogo da vidim, ona je jako brzo izašla kada se vratila sa Zdravkovićem ponovo. Desilo se ono što se desilo, da je imala sukob sa radnicima obezbeđenja, pa da je razbila tamo par flaša, da se posekla i da je napustila da je napustila osmu sezonu. Tako da ja nisam nešto mnogo, eto ono što sam bio rekao za nju, da je bila jedna od učesnica koja se suprotstavljala produkciji, suprotstavljala obezbeđenju, ona je čak iznela javno neke stvari koje mnoge nisu smeli. Što se tiče toga, apsolutno podržavam Slađu, jer je ona rekla neke stvari koje neko nije hteo da kaže. Pozdrav Ljiljana, koje nije htela da kaže. Ti si imao hrabrosti, počeo sve to i tebe slušamo, ko hoće nek iznese na svom profilu, hoću sve da čujem šta imaš, podrška Voško. Hvala takođe, ali nema potrebe, kako se zove, ja sam video da i na mom YouTube kanalu neki ljudi su napisali: okani se ti Nadice, nju ni njene ćerke. Ljudi, nemojte to da komentarišete, da li nju njene ćerke vole, da li su one imale neke sukobe i svađe, to je jednostavno njihovo, u to nećemo da ulazimo. Šta je sa Evlinom bilo? E ovako, Evlin je podelio moj intervju sa Balkan Infa, zašto mu se jako zahvaljujem. Kad će isplatiti učesnike osme sezone? Pa u narednih, kad se završi reality, pa u narednih godinu dana, ako Bog da. Elvin je objavio moj intervju, ja sam mu na tome zahvalan, hvala mu, stupio sam u kontakt sa njim. Sa njim je isto učinjena nepravda, zadnje nedelje je dečko izbačen, iako je imao apsolutno punu podršku sa svih strana, ali jednostavno eto, njemu su namestili, kao što i svake godine nameštaju, da kome oni žele da daju pobedu. Kakve to privilegije ima Slađa da ulazi kad hoće i da opet, ne znam na koju Slađu mislite, ne znam na koju Slađu. Zahvaljujući Bošku počeli su isplaćivati se zakup. Ako Boško nastavi, dobre su šanse, realno niko im neće ući u buduće. Oni treba da isplate sedmu sezonu, ja se iskreno nadam da će i osmu sezonu isplatiti ove učesnike koji su sada u igri u realitilu. Samo da vidimo. Ne, Boško, uključiti koga hoće, niti sam uredila, ali želim tebe da čujem. Ne, naravno, kažem Halida, ja ću uključiti, da li će to biti Nadica ili neko drugi, nebitno, ali kažem, ovog trenutka ne želim da uključim bilo koga, jer ne vidim svrhu, imao sam svoj neki koncept koji se, šta sam hteo danas da ispričam, tako da, eto, ko hoće nek se ljuti, ko me ne odgovara, kažem, svako može da napusti live i ne mora da gleda. Svuda je na zadruzi, hvala svima koji su delili i deli se i dalje. Malo od produkcije, naravno da zezam, ili stvarno nije. Da li je Ivana Mitrović imala, pa Ivana Mitrović je dobila par puta od produkcije razne zadatke, čak i onda kada je svukla prekrivač sa Palčice i Alberta, tako da da, sve tamo što se dešava, dešava se tako što je to produkcija zamislila, pozvala učesnika u tajnu sobu i dali mu ovaj zadatak koji treba da izvrši, naravno uz neku novčanu nadoknadu. Slađa Petrović, samo sekund, Slađa Petrović, nismo ćoravi, javno pričaju oni Milijana da imaju nekog u produkciji. Pazite, to što oni pričaju, to ne mora da je istina, to može i da bude samo igra produkcije, tako da nemojte to uzimati zdravo za gotovo što oni pričaju u programu. Jednostavno, njima produkcija može da kaže,
ajde molim vas sada malo da guramo ovu priču, oni će gurati da bi narod to shvatio da je to tako. Verujte, ne verujem da Milijana je bilo sa bilo kim u bilo kakvoj vezi iz produkcije. Boško, koliko si dugo bio tamo? Ja sam na to pitanje odgovorio do sada barem jedno 20 puta. I evo, odgovorit ću opet, sljedeći put kad bude bilo postavljeno neću odgovoriti. Ja sam tamo bio 3-4 mjeseca. S tim što opet kažem, ja sam tamo imao mnogo smena. Znači, nisam radio standardno 168 sati mesečno, nego ja sam radio, smena mi je bila 12 sati i radio sam 5 dana nedeljno, pa eto, vi izračunajte koliko je to radnih sati. Slažem se da to nije normalno i da promovišu satanizam i da treba da se ukinu, ali Todore, veruj mi, teško će se oni ukinuti. Ja kažem, za sada bi bilo barem dobro da se ukinu sa nacionalne frekvencije. Da jednostavno imaju svoj YouTube kanal, da tu iznose ono što žele da iznose. Ko želi da ih prati, neka ih prati. Tako da ko ne želi, ne mora, a ne ovako na silu da moramo svi da ih gledamo na nacionalnoj frekvenciji. Boško, znamo još iz šeste sezone da Petrovićka i Izabela su povlašćenje. Pa dobro, okej. Ja kažem da imam dobro da imam pouzdane informacije i dokaz za to da su povlašćenje, ja bi to iznao. Za sada ja nemam dokaz za takvu neku stvar i jednostavno ne želim da iznosim nešto za što nemam dokaze. Zašto dobre voditeljke odlaze? Pa zato što dobre voditeljke pretpostavljam da su da im se smučilo da učestvuju u tim nekim njihovim igrama i da se bave tim boleštinama, jednostavno zato i odlaze. Eto, to je odgovor Sofija, zato odlaze dobre voditeljke. Da li će Pavo dati više novca zato što ima... Pa ne vjerujem da će dobiti više novca, ono za što se dogovorio, to bi trebalo... I to je pitanje da li će dobiti. Da, Palčica je stvarno zaljubljena u Alberta, ja sam pričao sa Palčicom jednom prilikom, plakala je da, te bez dokaza ne priča, plakala je jednom i ja sam je bio pitao da li je njoj produkcija rekla da bude s Albertom ili se ona zaljubila, ona mi je potvrdila da se zaljubila i jednostavno ja sam tada rekao nemoj onda da pravite bezveze scene, da te zatvaraju, pošto Palčica je bila zatvarana u izolaciju svakodnevno, zato što se posvađa sa Albertom, i ogrebe ga ili ga opsuje ili baci mu stvari u bazen i onda ona dobije izolaciju. Znači, Palčica nije u dogovoru sa produkcijom to u vezi Alberta, ona je stvarno zaljubljena u njega. Koliko mi znamo, radio si žurkice. Da, nisam radio samo žurke, ali sam svaku žurku bio tamo. Ne znam sad tačno dakle je master, ali je strani državljanin, da. Sad, da li je tačno iz Afrike ili... verujte da nestam. Pa o Vesni Rimvas nemam šta da kažem, ona je sama rekla o sebi neke stvari što je, imate na YouTube-u njene snimke kada pljuje produkciju, kada govori da ništa nisu ispoštovali, da su ovakvi, da su onakvi, a mene demantuje i priča da lažem da je sve isplaćeno. Tako da, eto, imate na YouTube-u, ukucajte Vesna Rimvas svađa sa produkcijom, Happy televizije i vidjet ćete, ona je sama rekla o sebi kakva je i šta je. A i ljudi koji se bave, da kažem, tim stvarima kojima se ona bavi, svako ko je iole malo vernik zna kako se gleda na te stvari, tako da eto. Ali ne bih nju da komentarišem, stvarno, uopšte mi nije tema ona, nebitna je skroz. Samo vidim, pozdrav Boško, čujemo se, vidimo se, da, čujemo se. E, master iz Konga, da, eto, ja sam, čuo sam bio, ali sam zaboravio, da, on je iz Konga. Ja sam to par puta čuo tamo kada sam bio i zaboravio sam skroz da je iz Konga. Pa verovatno da, verovatno Vesna želi da uđe u devetu sezonu, pa je želela na ovaj način da, tako što će da demantuje mene, da ispadne da ja lažem, da podrži produkciju, to je izgleda glavna njena misija bila. Kakav je Alberto, vaše mišljenje o Albertu, kakav je on dečko? Pa iskreno o Albertu nemam neko mišljenje kao čoveku, jer sam video par puta kakve su bile njegove svađe
sa palčicom da je par puta i udario i tako da jednostavno ne mogu da cenim čoveka koji bije svoju devojku. Nemanja je momak koji je čif. Da li Teodora glumi da voli Mastora ili on sa njom samo zbog papira? E, evo ovako, što se tiče samo Nermine, samo jedan moment, nisam video kako se zove, mnogo brzo idu pitanja, ne mogu da stignem da pročitam sve, ne znam koji tvoj komentar nisam pročitao, izvini stvarno, ali mnogo brzo idu pitanja, stvarno ne mogu da stignem da pročitam sve. Što se tiče Teodore, ja mislim da je ona zaljubljena u Mastora, jel ona je trpela od Mastora i nasilje i on je i udario par puta, imali su takve svađe da jednostavno da ga ne voli, ja mislim da ne bi se ona ni vratila niti bila sa njim. Ne, nije Nemanja dečko Milijanin, to je glupost. Nemanja je dečko koji je čif. On je čif, gore je u produkciji, eto to je Nemanja. Osim ako nema neki drugi Nemanja za koga ja ne znam. Bilo bi dobro da pozoveš i ostatak kolega da pričaju sa tobom, ali u suštini to su bili klinci. Ne, nisu bili klinci, ima tu i starijih momaka, kako se zove, ali shvatite ljudi da se oni plaše da izjave bilo šta. Oni se plaše da kažu bilo šta loše za Happy televiziju, zato što mogu, misle da mogu da snose posledice da budu tuženi. Eto, jednostavno, ja se ne plašim, neka me tuži kogod hoće, slobodno, sve što kažem, stojim iza svojih reči, sve što sam rekao, stojim iza svojih reči i za sve imam dokaze. Samo malo, Boško, da li si dobio nešto što su ti naredili, a ti si znao da nije ispravno? Pa sve što, uglavnom što oni naređuju, to nije ispravno. Tada kada sam ja dao otkaz to veče, ja sam dobio naređenje da učesnicu jednu izvedem u izolaciju, na silu po svaku cenu, da bukvalno ako treba da je izvučem za kosu napolje, ja sam to odbio, ali to po meni nije bilo u redu i tada sam dao otkaz. Eto, to je jedna stvar od tih koji nije u redu, koji oni traže od radnika iz obezbeđenja. Šta je sa Darijom? Verujte da ne znam šta je sa Darijom. Dario po meni isto nije bio neki momak koji je baš za pohvalu. Jednu učesnicu je šutnuo u stomak, provocirao je tamo. Ali opet i on je verovatno mnoge stvari radio uz dogovor sa produkcijom, tako da eto. Koja je tvoja prognoza, koliko će još trajati Parovi? Video sam, kako se zove, poslala mi je jedna učesnica koja je napustila da je jedan od čifova objavio da je kraj blizu, ali ja iskreno mislim da neće Parovi se brzo završiti, baš iz ovog razloga što se sve ovo dešava, što izlaze na YouTube-u razni snimci, pa je njima malo problem kako će učesnici da reaguju kada budu videli svu ovu istinu koju sam ja izneo. Ti si napustio Feulović, se vratila pre 5 dana. Tvrdiš da je dogovorila pobedu, da li si svestan da su oni, da oni ni jednu tužbu nije izgubila? Ne razumem kakve to veze ima, da li ona izgubila neku tužbu ili nije. Ja znam da, ja sam znao bukvalno dan ranije da će ona ući, jer je njen administrator to rekao jednoj gospođi koja je imala veze sa realitijem. I rečeno je od strane njenog administratora da će ući da pobedi, tako da ne znam kakve to veze ima, da li ona izgubila neku tužbu ili ne, to stvarno ne razumem. Ma to sa Miljanom i obezbeđenjem ili šta već izmišljam. Ma da, to su sad gluposti kako je Milijana bila sa nekim, kako... Šta misliš, Boško, ko će da pobedi, da li će Marinković? Neće Marinković da pobedi. Marinković neće pobediti sigurno. Moje mišljenje je da neće. Evo, iskreno vam kažem, ja znam, dan pre nego što je Jelena ušla, ja sam znao da će ući i rečeno je da ulazi da pobedi. Tako da, eto, jedino može da im ne daju pobedu sada iz razloga zato što sam ja ovo rekao, pa čisto, eto, da bi oni demantovali mene ili da bi ispalo kako ja lažem, ali ona je ušla sa namerom da pobedi. Evo, Boško, treći put da probam, da te pitam da li se učesnici prate na šta? Da li se učesnici prate na razgovor sa produkcijom, da li kad bronze izlaze, silaze ka Parovima? Razgovor sa produkcijom.
E ovako, oni imaju razgovor sa produkcijom, imaju razgovor sa produkcijom, kada neko od produkcije želi da siđe da razgovara sa njima. Tako da to da imaju zagarantovan razgovor sa produkcijom, to ne znači da će imati. Jednostavno, ako produkcija želi da razgovara sa njima, oni će razgovarati, ako ne, to ostane na tome. Kada je to Ivan izleto iz vile i tukao sa kolegama? To je bilo za Božić. Za Božić je Ivan Marinković izleto iz vile sa njegovom devojkom Jelenom, dohvatio obećana pobeda. Dobro, Nina, da, tvrdim da je njoj obećana pobeda i ne razumem, hoćeš me ti tužiti zbog toga, ne razumem, šta je problem? Ne kapiram te, 5 puta mi postavljaš jedno isto pitanje i da, nije izgubila ni jedan spor, šta sad to ima veze? Sve što sam rekao, ja stojim iza svojih reči, ne razumem zašto me opominješ 15 puta za nešto, ne kapiram. Samo momenat da odgovorim ono što sam krenuo, ja se izvinjavam, stvarno, Da, to je bilo za Božić kada je Ivan Marinković izletao iz vile, uhvatio, došao, ne znam na koji način je došao tačno do šipke, udario jednog kolegu, udario drugog kolegu, njegova devojka Jelena je uhvatila nož, vređali su kolege da su prašinari, da će da ih pobiju, da će, ne znam, Ivan da ih prebije, da ovo, da ono, naravno toga ništa nije bilo, njemu je tad došao kolega, oduzeo šipku i to se tako završilo. Ali da, to se desilo, svaka čast na tom pitanju. Bilo je pitanje šta mislim o Tanji iz Hrvatske, ako se ne varam. To je pitanje isto na koje želim da odgovorim. A šta imaš reći za Tanju iz Hrvatske? Što se skidala gola? Pa vidite ovako, kada se pomeša alkohol i verovatno neka terapija, dolazi do toga da devojka može da uradi nešto i da sutra ne bude svesna toga. S tim što sam ja čuo da je Tatjana kada je izašla to je Tanja kada je izašla iz vile, uradila je test i da je u sebi našla, ako se ne varam, ako su informacije tačne, da je u sebi našla drogu za silovanje. Postavlja se pitanje kako je moguće da je pronašla u sebi drogu za silovanje kada je prethodno vreme boravila u vili, tako da je jedino neko mogao, opet kažem, nikoga ne krivim, niti govorim da je to uradio, ali postavlja se pitanje kako je moguće da je ona došla u dodir sa tom drogom za silovanje ako je bila u vili, što znači da je jedino neko mogao njoj da sipa u piće tu drogu, ne znam kako se tačno zove, i verovatno ima neko od vas koji zna kako se to zove. Pa eto, ako neko zna, neka napiše, ali to je... I posle toga se bacila kroz prozor i bila je u komi do skoro, ako se ne varam, skoro se probudila iz kome i čuo sam da je sada dobro. Zašto devojke toliko piju, jer moraju ili to rade dobrovoljno? Pa sad, pazite, niko njih ne tera tamo da piju mnogo. Ali jednostavno biti zatvoren u tom prostoru, biti osuđen na ljude. E da, evo Merla je napisala kako se zove ta droga za silovanje. Da odgovorim samo na ovo, niko ne tera devojke da one tamo toliko piju, ali jednostavno biti zatvoren u prostoru sa toliko ljudi, pa sad nekog volite, nekog ne volite, mnogi vas nerviraju, jednostavno eto, možda na taj način žele da se opuste. Tablete, da li stvarno to istina? Pa evo, možete kontaktirati Tanju da vam ona kaže da li je to istina. Ja sam iskreno tako čuo i da se iz tog razloga bacila kroz prozor. Sad, da li se ona sama bacila ili je nju neko bacio, pošto je ona, koliko sam ja razumeo, ona je rekla da će izneti u javnost šta se tu desilo. Eto. Ali bilo bi najbolje da kontaktirate nju, ima Facebook, ima Instagram, pa da kontaktirate nju da pitate šta se tačno desilo. Pa sad, pazi Todore, to su pitanja koja treba da pitaš nekog ko prati reality, da li Mastor ima šanse da pobedi ili nema, ja stvarno time ne bavim, ne znam, ne pratim reality i ne znam da li ima šanse da pobedi ili ne. Jednostavno, opet kažem, pobeda ne zavisi od vaših glasova, nego od produkcije, produkcija određuje
da li će pobediti ili neće pobediti, da li će to biti Mastor, da li će biti Jelena. Ja opet kažem, dan pre ulaska Jelene znao sam da će ući i rečeno je da ulazi sa, u dogovor sa produkcijom da pobedi. Samo sekund. Kada je Slađa Petrović povređena sa Dušanom, da li si bio tu? Došla je hitna, da li je policija bila, pošto je to obaveza? Policija ne dolazi, jeste obaveza, naravno, ali policija ne dolazi kada se dese... Tanja se bacila... policija ne dolazi, jeste obaveza kada dolazi do, samo, do povređivanja ili... bilo kakve, tako da kažem, povrede, policija bi bila, policija je obavezna da dođe, ali ne, policija ne dolazi, isto kao kada se Mastor povredio, niti je došla hitna, niti je došla policija. Da, nagledao sam se svega i svačega, nagledao sam se svega i svačega, i... Ali to da Marinković ubacuje tablete, ne bih ja sada baš to rekao. Ne bih rekao to da Marinković ubacuje nekome tablete, da nisam baš sad siguran i ne bih smio to da kažem na taj način. Ali jednostavno, smeš li da kažeš koja je osoba iz produkcije montaže i ovisnik narkotika, javna tajna? Pa Milorade, ne znam koja osoba iz produkcije je ovisnik o narkotike. Niko od dobro plaćenih ne želi da pobedi jer ostaju bez honorara, dobiju samo nagradu. Ne razumijem zašto se ova Nina ko radi u Happy u klinički vrani, ne razumijem ženu. Samo da vidim ko je. Vidite ovako, ima dosta njih koji rade u Happy-u i koji se uključuju u moj live, koji komentarišu, zato sam i rekao malo pre da eto, zamolio bih vas da kada se uključite u moj live ili kada komentarišete moje slike, moje objave, da pored svog imena napišete da ste to i to u stručnom timu ili da ste to i to u produkciji. Jer glupo je ovako da se uključujete, da minirate live, jer provaljuju vas ljudi da ste iz produkcije. Jednostavno shvatite, 10.000 lajkova ima moj intervju, preko 600.000 pregleda, a vas par se uključuje i minira live, govori kako Happy produkcija nema veze sa ovim, kako Happy produkcija nema veze sa onim. Evo jedno pitanje za sve vas koji branite Happy produkciju. Šta tražite na mom liveu? Zašto se uključujete na moj live? Zašto pratite ono što pričam? Jednostavno, imate Happy, od Happy produkcije, od parova, toliko stranica. Jednostavno, kod njih uključite se, njih lajkujte, njih pratite, nemate potrebe da ulazite da slušate mene. Stvarno ne razumem vas. Zašto ulazite da biste rekli kako ja pričam neistinu, kako je Happy u pravu za ovo ili ono? Za sve sam iznao dokaze, Happy produkcija se nije uključila ni jednom da bilo šta demantuje, zato što ne mogu da demantuju ništa od onoga što sam ja rekao. Tako da stvarno, ljudi, smešni ste. Smešni ste sa tim što se uključujete i što pričate kako ja pričam neistinu, kako Happy produkcija je nevina, kako su oni dobri, kako... Ne razumem vas stvarno, ljudi, nemojte se uključivati u moj live. Molim vas, evo, sad ovako vas molim, vi koji mislite da lažem, koji mislite da pričam neistinu, koji mislite da sve ovo radim iz neke svoje lične koristi, vi koji mislite, kao što ste pisali, koliko sam evra dobio za sve ovo što pričam, znači evo, sve vas koji to mislite, ja vas molim da se više ne uključujete na live. Jednostavno, ljudi koji sumljaju, ljudi, ne, niste mi potrebni. Shvatite da mi niste potrebni. Pa naravno, sve ja to znam, i Aleksa i Silvana, sad svi oni, kako se zove, guraju to. I koliko, ko zna koliko sam ja zahteva prihvatio lažnih, što su napravili iz Happy produkcije.
ko zna koliko, ali neka, kažem, neću nikoga blokirati, neću ugasiti komentare na stranice portala, ali ih skoro pa niko i ne prati, ne komentariše. Ma naravno, kažem, neću nikog blokirati, neću ugasiti komentare na YouTube kanalu, neću ništa, slobodno komentarišite, slobodno pišite, nemam ništa protiv, žao mi je samo što ne mogu da stignem da odgovorim na sva pitanja zbog takvih ljudi koji se uključuju i koji pišu neke gluposti, pišu neke gluposti koje nemaju veze sa mozgom, ali eto, kažem, žao mi je što ne mogu da odgovorim zbog takvih ljudi na vaša pitanja, stvarno mi ne zamerite, trudim se da odgovorim svakome i u inbox, ako ste primetili, stvarno trudim da odgovorim svakome, ali jednostavno, eto, zbog takvih ljudi ne mogu da stignem. Je li istina da niste smeli da jedete, pijete kafu i sokove? Pa to je bilo zabranjeno od strane produkcije, i od strane Silvane i novinara Alekse, to nema veze sa, da kažem konkretno, sa vlasnikom Happy televizije. Ja sam 100 puta rekao da sam siguran da vlasnik Happy televizije ne bi ni u jednom trenutku rekao nemojte da jedete ovo, nemojte da popijete ovo, to su te sitne duše gore iz produkcije koje se evo i ovde uključuju da bi minirali sve ovo, da bi mene provocirali, ali nema, opet kažem, ljudi, uđete lepo na YouTube, ukucate Boško Joković, i onda vam izbaci Balkan Info, moj intervju. I imate dole lajkove. Znači ovo, imate lajkove dole i pogledate šta piše pored. E, kad vidite šta piše pored, onda imate ovamo koliko pregleda ima. Pa pogledate to. Pa vidite tu šta piše pored. I onda slobodno, opet kažem, vi ulazite, slobodno komentarišite i na mom YouTube kanalu i ovde u live-u se uključujte, slobodno, apsolutno nemam nikakav problem sa vama. Svako, evo iskreno sad ovako da vam kažem, da bih mogao da odgovaram na pitanja ljudi koji stvarno imaju šta pametno da pitaju i koje stvarno zanima nešto vezano za Happy televiziju, vaša pitanja ću početi da ignorišem. Jednostavno, kad vidim da je neko pitanje koje je glupo, A šta je debeli krmak Aleksa na Happy? Aleksa je čif. Tako da, eto, došli smo i do njega. Aleksa je čif i inače je novinar Happy televizije. Ti samo istinu pričaš što mi znamo, a oni sad ne znaju kako da se operu, pa lažu providno kao mačička. Pa to je problem, ali mi je krivo što zbog njih ne mogu da stignem vama da odgovorim. Jednostavno, od sada pa nadalje, evo ovako javno da kažem, pošto ću završiti live za nekoliko minuta. Javno da kažem, znači od sada pa nadalje. Kada budem video da je neko postavio neko glupo pitanje ili da provocira na live-u, jednostavno ću preskočiti njega, neću se truditi uopšte da odgovorim na njegovo pitanje, idem znači dalje i odgovaram na pitanje ljudi koji jednostavno imaju nešto pametno da pitaju i koje stvarno interesuje nešto da saznaju vezano za Happy produkciju i vezano za parove. E sad ovako, samo da se vratim, pošto ne vredi, ne mogu od ovih ljudi da postignem, ne mogu od ovih ljudi, da li, samo sekund, ovo hoću da odgovorim, da li istina da uključuju samo koga oni hoće? Naravno da uključuju samo koga oni hoće, mnogo puta se javljaju ljudi gore iz produkcije, pa pričaju kao dobar dan, mi smo, javljamo se odatle, evo da podržimo ovog ili onog, mnogo puta se to gore iz produkcije zove, tako da da, i uključuju naravno samo koga oni žele u program. Evo ovako, da kažem samo vezano za onaj ugovor koji sam izneo, imam snimak, to ste vjerojatno vidjeli. Izneću još neke detalje što se tiče ugovora, samo to da pogleda pravno lice šta je tu, pošto su oni tu sebe u ugovoru maksimalno zaštitili. Maja Sars ima pitanje. Oni su sebe u ugovoru maksimalno zaštitili, tako da mora pravnik da se pozabavi time i da nađemo ono što je bitno. Evo, tražim baš pitanje od Maje Sar, samo da vidim šta je to meni jasno. Sve to meni jasno i znamo kako i dalje, ali ono što ne znamo je postupak. Jel njih odvode u kazinu ili idu kamo žele? Sad ne znam kada misliš da li ih odvode u kazinu. U kazinu su pre realitija,
i u kazinu su kada bivaju izbačeni iz realitija, tako da ne mogu da idu gde žele, nego moraju da budu u kazini. Eto, to je odgovor na pitanje Maji. Radi li ona Silva Silvoni još tamo? Sad ne znam na koju misliš, ali ako misliš na Silvanu Stanković, da. Ona je i dalje tamo. E, samo jedna stvar. Ja ne znam da li Silvana Stanković ima ugovor sa Happy televizijom ili se vodi negde drugde, ali da, ona je tamo, ona je glavni producent i ona je zadužena kompletno za dešavanje u Parovima. Tvoj intervju na Balkan Info, najgledaniji video ove sezone, 602.000 i 10.000. Pa o tome pričam, Merle, vidi. O tome pričam, a ovi hejteri što se pale, slobodno, mislim, neka se pale, evo, ne možda pogledaju. Znači ovako, moj intervju je za 10 dana pogledalo 602.000 ljudi, ima 10.000 lajkova i samo vas 365 bednih dislajkova. Tako da, eto, mislim, ne, o čemu pričati? Šta ja sad da komentarišem vas koji tu dođete i lupate gluposti? Boško, kad sve iznosiš, reci ovim Pavovim fanovima da je bio u kazini sa Maćkom 4 dana pre ulaska. Pa Nina, to im reci ti, ja to ne znam i ne mogu to da kažem, niti imam nešto protiv Pavovih fanova, tako da, Nina, žao mi je, tvoja pitanja ću od sada preskakati. Boško, sa imenom, prezimenom, adresom, kako ide postupak posle izbacivanja. Boško je... Pa posle izbacivanja oni idu u kazinu, napuste, kako se zove, Happy televiziju, budu u kazini, ja mislim, da li su 24 sata tamo i posle toga, da li kući ili gde već, posle toga su slobodni. Ne objavljuju sve što imaš, ovaj, ako te tuže, jer si spreman na sve. Nemaju zašto da me tuže, sprema sam na sve, naravno, ali nemaju zašto da me tuže. Boško, lako je rešiti problem sa reality programom Happy TV. Problem su fanatici koji gledaju, a ne vide šta gledaju, slušaju, a ne čuju šta. Pa, vidi ovako, to što oni gledaju, to je njihov problem. Jednostavno, ako oni žele to da gledaju, neka gledaju. Njihov mozak se kvari, ne kvari se naš, tako da ljudi, slobodno gledajte Parove, prijavljujte se za učešće, glasajte, glasajte i samo glasajte. Video sam nešto za pretnje, ali nisam razumeo to pitanje, da prima pretnje od osobe sa imenom, prezimenom i adresom. Nisam razumeo to pitanje. Video sam to pitanje, ali ga nisam razumeo. Boško, hvala, hvala dame. Evo ponovit ću opet. Boško, primamo ozbiljne pretnje. Osobe sa imenom i prezimenom i adresom. Kako ide postupak posle izbacivanja? Na postupak posle izbacivanja sam odgovorio, ne razumem kakve pretnje. Snježana, koje je pitanje za pretnje? Stvarno nisam video koje je to pitanje sa pretnjama. Samo da vidim, Sanjino, koja Sanja, samo sekund jedan, ajde da vidimo Sanjino pitanje za pretnje. Ne mogu da stignem da pročitam sve, jer mnogo brzo ide, evo ako može Sanja ponovo da mi pošalje to vezano za pretnje. Stvarno ne znam, nigde nisam video nikakve pretnje. Ovo što sam video pretnje, to je bilo, to sam pročitao. Moje pitanje, samo malo. Ne bi te više zadržavala, dobila sam odgovor na sve jedno što mogu da ti kažem. Golubović, a sad ima dokaz, treću kuću će kupiti od tvojih para, jer ona ni jednu tužbu. Ajde, važi Nina, pozdravi Golubovićku i to je to. Slobodno pozdravi je, tako da, samo sekund jedan. Eto, to je to, tako da, pozdravite Jelenu. Od Maje Sars sa Pava. Ajde, samo sekund da vidim to pitanje od Maje Sars za Pava. Maja Sars. Maja Sars. Hvala dame. Evo, to sam pročito. Evo, ponovit ću opet. Boško, primamo ozbiljne pretnje. Osobe sa imenom, prezimenom i adresom. Kako ide postupak posle izbacivanja? Postupak, rekao sam kako ide posle izbacivanja. Ne razumem od koga Maja Sars dobija pretnje. To mi sad, to ne razumem.
Ba dobro, sad to, pazite to, Branislav, to kako je Golubovićka, šta, to je nebitno, ovi njeni fanovi što se uključuju ovde, pa mislim da će Golubovićka da kupi kuću od mene, to su... Tako je, tako je, odgovorio sam, eto, ako treba ponovit ću, idu u kazinu 24 sata ili su do jutra tu i posle toga idu kući ili već gde idu. Tako da, eto, to je to što se tiče kakav je postupak posle završetka. Snežana, pretnje od fanova, mislim, to je toliko smešno da sad neko od fanova preti, da to je toliko smešno, pa preko tastature, ljudi, preko tastature može svako da sedne kući i da napiše šta želi. Da nakuca, da će on ovo, da će on ono, ko što za mene pišu sve i svašta, mislim, verujte, preko tastature. I za slike, ko zna čije, može ljudi da pišu šta god hoće. Tako da nemojte se obazirete na te pretnje. Ovaj preti onome, ovaj preti onome, mislim, to su gluposti. Boško, da li dobijaš pretnje od Happy-a? Ne obazirem se na te pretnje, kako se zove, na te ljude koji pišu svašta, tako da to me stvarno me to ne dotiče, ljudi, nemojte ni vas da dotiče, iza tastature može svako da sedne i da napiše šta god želi. Veliki pozdrav za Kanadu, hvala vam. Ćao Boško, kad su finale u parovima? Pa iskreno ne znam kada je finale u parovima. Ne verujem da će skoro biti, jer je problem sve ovo što sada izlazi na YouTube-u, pa se plaše malo kako će ljudi da, to jest kako će učesnici da reaguju kada budu izašli, pošto ne verujem da će baš svako da prihvati ponudu od Happy-a da demantuje za neke pare ovo što sam ja rekao. Da li je poznato zbog čega tolerišu Marinkovića? Marinkovića tolerišu zato što sa Marinkovićem je lako da se dogovore da nekog provocira ili da uradi nešto što oni traže od njega. Boško, je li izolacija 2 na onoj što si... Da, to je izolacija 2 na onim slikama koje sam ja postavio. Pa ima advokata i za kontra tužbu, pa bre, nije tužba od Boga nego djelna. Ba naravno bre, Jelena, ne opterećujem se ja tim glupostima, to što oni, mislim, tužit će Jelena, tužit će Janko, neka tuži kogod hoće. Za sve što sam rekao, ja imam dokaze i to je to, ljudi, oni da hoće da tuže, oni bi već tužili, nemaju zašto da me tuže. Da li si radio kada je Silvana bila smenjena i da li je bila drugačija situacija? Silvana je bila na kratko smenjena, tako da ja mislim da ona samo jednu sezonu valjda nije radila i to ne znam ni da li celu sezonu nije radila. A situacija je bila ista. Ista jer to su sve bolesni mozgovi koji vode parove. Da li ima gudre? Da li ima droge u parovima? Pa sad droge u onom smislu kokain, heroin i to ne, ali tableta da, tableta ima u izobilju. Palčicin otac je borac za ljudska prava. Ja sam pričao sa tim čovekom kada je bio gost na roditeljskom sastanku. Ako je on borac za ljudska prava, svaka mu čast, ne znam zašto je pustio maloletno dete u parove. Očigledno, jer se jedino on pojavljuje. Pričao sam sa njim o nekim drugim stvarima, mislim na Palčinog oca, pričao sam sa njim o nekim drugim stvarima, nisam pričao o ljudskim pravima, ali jednostavno, kažem, ja ne razumem čoveka zašto je pustio maloletno dete da uđe u parove. Pozdrav drug, a zašto Anđela više ne radi sa parovima? Pa verovatno i ona nije htjela više da ispunjava bolesne ideje od ljudi koji su gore u produkciji, jednostavno eto, zato verovatno više ne radi. Da li je moguće 12 sati izolacije? Dva što je prevrnuo 100. Ma moguće je i 12 i 24 sata izolacije. Moguće je, kako nije moguće? Po ovome svi gore, ti što misle da su bogovi, su za ludaru doživot. Pa da, oni mi, ovi što sede gore, oni su ubeđeni u stvari ne da su ubeđeni, oni stvarno kontrolišu te ljude koji su u realitiju, igraju se sa njihovim mozgovima, nažalost. A oni su u stvari najveći bolesnici u celoj toj priči, u tom realitiju, oni su najveći bolesnici jer sve rade po njihovim idejama.
Tko želi u parove seks se plaća. Da. Palčićin otac je za romska prava. I ja mislim da je za romska prava, a da nema veze sa ljudskim pravima. Vučić, da li zna? Pa ne znam da li predsjednik Vučić zna, jer znam da kada je dolazio u Ćirilicu, kada je bio gost, nama je bilo naređeno da sve izolacije zatvorimo, kako Vučić i neko od ljudi koji dolazi da bude u publiku, to ne može da vidi. Ne, nisam bio tada. Nisam kad su doveli tu staru prostitutku. Anđela imala problem sa produkcijom i to je javna tajna. Pa da, uglavnom svi koji su napustili to, oni su imali problem sa produkcijom i to je to. Svi novinari uglavnom koji se pojavljuju na Happy televiziji su njihovi ljudi. Da li Vučić zna? Slavice, rekao sam, ne verujem da zna, jer kažem, kada je Vučić bio gost u Ćirilici, nama je bilo naređeno da sve izolacije zatvorimo, da kada bude prolazio predsednik i kada budu prolazili ljudi iz njegovog obezbeđenja i ljudi koji će biti u publici, ne mogu da vide kako izgledaju izolacije. Sezona 7 je nameštena. Pa naravno da je nameštena, ali eto, tako su lepo namestili Mladenu da mu pare još uvek nisu dali. Možda će mu sada dati ovih dana, pošto su krenuli da isplaćuju. Meni nisu ostali dužni ništa. Sinoć je kao navodno potvrdio da su četvorice iz obezbeđenja dobili otkaze. Dobijali su otkaze iz obezbeđenja momci tamo jako često. Pozdrav za Crnu Goru. Misliš da niko... Pa sad stvarno ne znam da li je neko od pevačica nekad nešto uneo, mi to nismo mogli da kontrolišemo. Boško sam je to izjavio kada je bio u gostima da je predsednik romskih prava. Moguće da jeste, opet kažem, ja tamo kada sam radio, shvatite jednu stvar, ja nisam slušao šta oni pričaju za moju smenu. Ljudi, shvatite, pa da li mislite da je mene interesovalo 12 sati da ja slušam šta priča neko ko je došao tu kao gost? Pa ja da sam slušao njih šta oni pričaju, ja bi tamo onda verovatno poludeo. Ja dođem, odradim svoju smenu 12 sati, ljudi, i odem kući. Ne slušam goste šta pričaju. Ne slušam učesnike šta pričaju. Shvatite to, mene to nije zanimalo. Ok, izjavio je kada je bio. Ok, u redu, izjavio je, znači jeste. Znači, Slađa je ipak sve bila u pravu. Naravno da je sve bila u pravu. Požga je bio očajan. He, pa svi budu očajni kada izađu odatle. Svi budu očajni kada shvate gde su ušli, za koje pare su ušli. I kada izađu, kada shvate kako su sami sebe obrukali, naravno da budu očajni. Pozdrav za Pljevlje. Samo sekund. Pa ne, vidim Halida da ne sluša, mnogi ljudi ne slušaju. Ja kažem, ljudi koji se uključuju, prvo su trebali da poslušaju intervju na Balkan Info, pa onda da pričamo dalje, jer vidim da dosta pitanja mi ponavljaju koje sam već rekao, ali dobro, ajde kažem, nije mi teško da ponovim. Za ovih 10 dana sam vid pokvario, ali nema veze, nije mi žao, samo da se potrudimo da ih sklonimo sa nacionalne frekvencije. Sve što je rekla, samo bi... Naravno da je Slađa u pravu za sve što je rekla, zašto bi izmišljala pravila sebi, neprijatelje, ne... Da, u pravu je, opet kažem, u pravu je Slađa Petrušić u pravu za sve što je rekla. Ništa nije izmišljala, sve što je pretrpela je istina, proterana je iz Srbije od strane glavnog producenta u parovima. A Palčićina majka se bori protiv nasilja nad ženama i oni ne mogu da utiču na reality koliko je TV Happy iznad države. Mogu da utiču, ali niko ne želi da utiče, zato što niko neće javno da izađe i da kaže sve ovo. Shvatite, ljudi, kada bi svako izašao i javno rekao sve ovo, uticalo bi se na njih itekako i rešilo bi se sve to itekako, nego niko neće da izađe to da kaže. Ljudi, ja sam jedina budala, jedini kreten što sam dozvolio sebi, eto, prvo da trpim
da neki mediokriteti, neki nebitni ljudi iza tastature se kriju i da meni govore kako ja lažem, kako ja lupam gluposti, kako ja radim ovo da bi zaradio, a to drugi ljudi neće da dozvole sebi. Ne žele jednostavno. Ma neka se emituje šta god, neka ljudi gledaju, neka rade šta hoće, bitno je da ja nemam veze sa tim i to je to. Eto, to je problem. Ja sam čula, ne znam koliko ima, da se neke djevojke iz izolacije provode nekim gostima koji naravno s tim ti devojke... Ne, to je netačno. Ne, to sad nećemo, aj sad baš nećemo da preterujemo da se tamo bavi. Ja ne znam za to. Pa iskreno ne znam da li je Požgaju to plaćeno, nisam baš siguran, to biste trebali njega da pitate. Zašto predsjednik Aleksandar Vučić dozvoljava da se emituje reality, on bi trebao da ukine taj reality? Pa sad verujte da ne znam zašto dozvoljava, zato što u dobroj meri oni ne zna šta se tamo radi, isto kao što garantujem da ni vlasnik Happy televizije sigurno ne zna tačno do detalja šta se tamo radi, jer verovatno da zna vlasnik Happy televizije šta se tamo radi, on bi odavno to zaustavio. I Slađu i Dušana nisu isplatili. Pa naravno da ih nisu isplatili, niti će ih isplatiti, zato što su ih izbacili i Slađu su proterali. Da li imaju tako visoke honorare kako se hvale, oko 1000 eura? Pa ne verujem da imaju toliko visoke honorare. Mislim, u ugovoru možda piše svašta. A da li će to dobiti, ne verujem. Hvala, Džana, naravno, ja opet kažem, kada bi više ljudi, pogotovo ti koji su borci za ljudska prava, borci za nasilje nad ženama, koji su u nevladinim organizacijama ovim ili onim, kada bi oni izašli ovako javno, ali oni neće, zašto bi oni to radili, zašto da trpe da ih ljudi pljuju ko što mene pljuju, zašto da trpe da ljudi govore kako su oni lažovi, kako pričaju neistine, kako su, ne znam, dobili pare, što meni govore da sam ja dobio pare od ne znam koga da ja pričam ovo, da ja izvršavam nečiji zadatak, da ja, eto, jednostavno ljudi to ne žele. Ne žele da im se neko popre na glavu, na leđa i da im to govori. Jednostavno oni to neće, zato niko ne izlazi. Ja sam jedina izgleda budala koja se pojavila javno sa dokazima i koja javno priča šta se tamo radi. Eto, jednostavno. I opet će biti ljudi koji će se ovde uključivati. Ko je vlasnik? Koliko ja znam, vlasnik je Predrag Ranković. Koliko ja znam, ljudi će se opet ovde uključivati i pričati kako ja lažem, kako sam dobio pare, kako pričam jedno te isto, kako je ovo reality, kako sad ne znam šta mi je sve više rečeno, kako izvršavam nečije zadatke, kako sam u dogovoru, da i to sam čuo, kako sam i u dogovoru sa Slađom Petrušić, pa ja ovo zbog nje radim. Ljudi, ne radim ovo zbog Slađe Petrušić, ne radim ovo zato što sam dobio pare. Ljudi, shvatite, radim zato što imam dete kući, zato što vi imate decu kući, zato što imate unuke. Shvatite, zbog toga radim da našoj deci sutra ovo ne bi bilo normalno. Ali jednostavno, eto, uvek će biti ljudi koji će da govore kako sam ja ovakav, kako sam ja onakav. I hvala vam. Hvala vam, jer da nema vas, bilo bi mi nelogično. Opet to mi je znak da ovi sa Happy televizije ubacuju mnoge ljude da prate ovo i da im se prenosi šta ja pričam i šta ja govorim. Drago mi je što znaju sve ove šta ja govorim. Tanja se probudila iz kome da kaže šta se desilo. Probudila se Tanja iz kome, koliko ja znam, i eto, možete da je kontaktirate. Slavice, ne pravdam se nikome, kažem samo, eto, pošto je bilo pitanje da li je moguće da niko ne može da utiče na ovo. Ne da ne može niko da utiče, nego jednostavno ljudi treba da se pojave javno i da javno kažu. Evo jedna gospođa koja je izašla iz realitija, njena rođaka je i dalje tamo u realitiju, ja sam pričao sam sa njom i ona mi je rekla da zna sve šta se tamo radi, da je njena rođaka njoj potvrdila sve to što sam ja pričao, ali jednostavno žena čeka da dobije svojih 2000 evra da bi mogla da kaže istinu. Ja je razumem, žena hoće da dobije svojih 2000 evra honorara i onda će da iznese sve što zna. Do tada verovatno neće da iznese ništa, jednostavno čekaće da vidi šta će biti i to je to. Duška je godina, mislim, babe i žabe, znamo da mrziš Slađu Petruši, radi vani, ovo je drugo, pusti sad, to možete i biti razočarani, još uvijek nikad se... Pa nebitno je, znači, nebitno je, opet kažem, nema potrebe da se fanovi od ovih učesnika svađaju sa onim,
Sve je ugašeno, Tanjin i telefon i Instagram. Nema potrebe da se fanovi ovde svađaju, nije poenta to, poenta je Happy produkcija. Vi, evo opet kažem, ako ovde ima fanova od nekih učesnika, ako zaista volite te ljude koji su unutra i podržavate ih, vi biste trebali isto da se borite da ti ljudi za koje vi mislite da su dobri, da su normalni, da su korektni, da više nikad ne uđu u takav neki projekat, da ovakav projekat više ne postoji. Ili jednostavno, opet kažem, da se sklone samo sa nacionalne frekvencije, da jednostavno imaju svoj YouTube kanal, pa tu neka rade šta hoće. Neka rade šta hoće, nego što tu dinar ne bi mogli da zarade preko YouTube-a. Ovako ljudi glasaju i oni tako, tako gurate njima pare u džep i oni tako zarađuju. Inače ovako oni ne bi imali da plate kamermane i rasvetu, a ne nešto više. Ja sjećam kada je Dušan rekao ovu izolaciju, prikazujete kako je divno, a pokažete onu drugu. Onu nećete, a to je ovo što je... Pa da, upravo to. To je upravo ono što ja govorim. Oni prikazuju ono što njima odgovara. Oni neće da vam prikažu izolaciju 2. I evo u ugovoru jasno piše. Ko je slušao, mogao je da čuje. U ugovoru jasno piše da je izolacija soba, prostorija. A ono nije ni soba, ni prostorija, nego neka katakomba gde ja mislim da je ono za vreme tura kada su zatvarali zarobljenike. Da, ja se sjećam i toga kada je Dušan to. Pa naravno, nije samo Dušan, mnogi su to govorili. Mnogi su to govorili. Ali niko od učesnika nije imao fotografiju da dokaže tu priču. To kažem, nema potrebe fanovi da se svađaju. Ok, favorizujte vi ljude koji se vama dopadaju. Ok, i gledajte zbog njih. Nemojte samo da glasate. Tako je, oni na fanovima zarađuju. Na ljudima koji glasaju, oni tako stavljaju pare u džep. Tako stavljaju pare sebi u džep i zarađuju. A kada bi imali YouTube kanal, kada ne bi moglo to da se glasa i sve to, oni ne bi dinara imali. Ne bi dinara imali, kada bi živjeli od pregleda. Nema toliko ni mnogo ljudi koji to gleda, verujte. Ima koji gledaju, ali verujte da nema toliko mnogo ljudi koji to gleda. Pa upravo to, Josipa. Oni ne bi mogli da opstanu kao YouTube kanal. Ne bi mogli da opstanu. Boško, šta je to novo što si rekao da ćeš reći u novom live-u? E, upravo tako. Da se ne bi, kako se zove, ugovor stoji da imaju iz izolacije pravo korišće kupatila. Eto, o tome se radi, Majo, eto to da, upravo to ste trebali samo da slušate šta sam pričao, naravno da biste mogli, pošto ja ne mogu da popamtim sve što sam želeo da kažem. U ugovoru piše da iz izolacije imaju pravo da koriste kupatilo. Kupatilo nikad nisu dobili. Samo sekund da vidim, pošto eto ima neka gospođa koja... Samo sekund. A za tu laž te neko plaća. Evo vidite, eto neka Dragica se uključuje i kaže kako mene neko plaća za sve ovo što lažem. Važi, Dragice, hvala ti. Hvala ti puno, imaš poljubac od mene, plaćaju me, dođi da podelimo pare koje sam dobio. Biće mi drago da ti dam Nećemo da podelimo, daću ti ovo sve što sam dobio, pošto meni ne treba, me plaćaju sa više strana. Tako da nema potrebu da zadržim ovo, jer imam više strana koje me plaćaju. Zašto ulaze iz sezone u sezonu isti učesnici kada znaju situaciju? I to sam već rekao, ulaze iz sezone u sezonu zato što im ostaju dužni. I to bude uslov da bi dobili pare, moraju da uđu u sledeću sezonu. Eto, upravo to, ucenjeni su novcem. Ja kažem, ima dosta ljudi koji nisu slušali koji nisu slušali šta sam pričao, pa mi postavljaju opet ista pitanja. Evo ovako, da ne bih, pošto ne vredi, uključuju se ljudi koji postavljaju eventualno opet ista pitanja i uključuje se dosta njih koji pričaju kako sam plaćen, i vidim da se dosta ljudi naljutilo zato što nisam hteo da uključim Nadicu.
Ok, ljutite se, Nadica ima svoj profil, slobodno možete preći kod Nadice na profil kada upali live, pa da vam ona kaže šta ima da vam kaže. Ne znam šta je poenta, zašto se i Nadica naljutila, iskreno ne znam, ali dobro. Sutra ću objaviti, najverovatnije sutra ću objaviti, samo da pripremim, da sredim taj snimak, sutra ću objaviti snimak sa čovekom koji je zaposlen na Happy televiziji, bio zaposlen na Happy televiziji, koji će pričati o tome kako su kupovali lekove, kako nije svako imao prepisanu terapiju, već je par učesnika imalo svoju terapiju, a ostale, da kažemo, pijate i sedative su kupovali bez recepta. Eto, to ćemo sutra da izbacimo, to ćete moći da gledate, to je jako interesantno, s tim što bit će još ljudi koji ću snimiti isto vezano za... koji su vezani bili za Happy televiziju, vezani za parove, tako da biće dosta stvari koje su, da kažem, ekskluziva, koje niko ne zna, eto, neki ljudi žele to sada da kažu. A to sad, Mirjana Čavar, što se tiče Nadice, mislim, to je nebitno, Nadica je takva, ona će danas da se naljuti, sutra će da se odljuti i tako, mislim, sad ja ne znam, ona je verovatno očekivala da ću ja nju da palim na live non stop, ne znam, opet kažem, ima svoj kanal, može da upali live, svako ko želi neka je prati, neka se uključi kod nje na live-u i neka je sluša. Tako da nema Bošku, ukoliko, pa biće u toku dana, ću ja to izbaciti, sad ne znam tačno koliko sati, vidjet ću kako bude mogao da se organizujem sa svojim obavezama, ali svakako vidjet ćete čim bude izašlo, tako da ne brinite ništa, to će vam se sigurno dopasti. Da, tu je i Milan Tarot me redovno sluša, redovno prati, tako da pozdrav Milanu Tarotu. Milan Tarot isto dosta toliko toga zna, što bi mogao da kaže. Ja se nadam da ćemo se, kao što smo se bili dogovarali, da se vidimo i da iznesemo još neke stvari bitne. Pratila sam intervju na Balkan Info, iako su neki pričali, nisam verovala 100%, ali sada verujem. Hrabar ste čovjek, podrška. Pa, znate kako, nije to hrabrost. Jednostavno, neko je trebao da izađe da iznese sve ovo. Manadica je rekla da više o produkciji pričaš, ne o učesnicima. Nije se naljutila. Ne, Nadica se naljutila, zato što ja poznajem Nadicu lično i ona se naljutila. Ona se naljutila zato što ja nisam hteo da je upalim u live-u, tako da opet kažem, ne vidim razlog zašto se ona ljuti, ali okej, neka se ljuti, slobodno. Ima pravo da se ljuti i to je to. Tako da, eto. Milana Tarota da nam prognozira i neku pobedu. E, pa evo, možete, eto, vidite, evo, Milane, možeš posao da napraviš, vidiš, hoće ljudi da im kažeš ko će pobediti. Tako da, eto, Milane, možeš da se dogovoriš za uključenje. Što ne pitaš Slađu da ona progovori zajedno sa tobom? Hoću, kako se zove, razmenio sam par poruka sa Slađom, vidjet ću sa Slađom Petrušić da li će hteti da se upali i da konkretno, eto, pričamo o tom događaju koji se desio kada je ona navodno isekla vene, kao što su napisali novinari. Potrudit ću se stvarno da sa Slađom dogovorim to, pa ako bude bila raspoložena, da se uključi, zašto da ne, naravno. Ništa, pošto evo već sat i po vremena sam na live-u, iskreno nešto sam i umoran, loše sam sinoć spavao, kasno sam nešto legao, sutra, eto, obećavam, sutra će izaći taj snimak sa čovekom koji je bio zaposlen u Happy produkciji, znači konkretno je imao veze sa parovima, on će izneti te detalje vezano za terapije, vezano za mnoge stvari koje su se tamo radile.
Samo sekund odgovorim. Boško, nikako da mi odgovoriš. Da li učesnici kada iznesu nešto što ne smiju da iznesu, snose sankcije? Naravno, Jelena, da snose sankcije. I kad krenu da iznose nešto što ne smiju da iznesu, tog momenta se kadar okrene sa njim. Tako da oni ne stignu ljudi da kažu šta žele. Ništa, ovo što ste predložili za Slađu Petrušić, potrudit ću se da samo još ovo odgovori. Ako misliš na ovo, odgovorio sam ti, Jelena. Da, imaju snose posljedice, sankcije, kada krenu da iznose nešto što ne bi trebalo, tog momenta se kadar okrene i jednostavno ne stignu da kažu ono što su želili da kažu. Eto, Jelena, nadam se da sam ti odgovorio na pitanje. Izvini, stvarno toliko pitanja prođe da ne mogu da vidim svako pitanje, nemojte da se ljutite ako ne odgovorim odmah. Eto, ako ne odgovorim, znači da ga nisam video, tako da eto, koji Jelena, slobodno pošaljite ponovo da bi ga video. Kaži, Sabina, mogu, reci. Šta te interesuje? Evo, ajde još Sabini da odgovorim i da se odjavljujem. Da li je bilo pretnji? Ako misliš na mene konkretno sa Happy televizije, ne. Znači, niko me nije zvao i predstavio se, ja sam taj i taj sa Happy televizije, ja ću tebi to i to ili sve po spisku, ne. Dosta ljudi, kako se zove, ima koji iznose neke stvari tako, pa pošalju neku poruku, ali ja kažem, mene to ne dotiče. Mene svako možda nađe, ja sam stalno po gradu, ja se ne krijem, tako da te pretnje mene zaista ne dotiču. Stvarno me ne dotiču, ne razmišljam o njima, ali konkretno da me neko sa Happy televizije pozvao i da mi je rekao, ja sam taj i taj sa Happy televizije, kad te budem sreo polomiću ti noge i to nije, to taman posla, pa to bilo bi smešno da se desi tako nešto. A ovi što pošalju poruku, majmune, idiote, pazi šta pričaš i to, verujte, mene to ne dotiče, kažem, svako može da sedne za tastaturu i da lupeta, da piše šta hoće, mislim, to je sve smešno. E, samo sekund da vidim. Ja ću, mene ste motivirali da osjetim kao mlad čovjek koliko vremena provodi na netu i sa televizorom i stvarno me na konačno utrošim vreme. Bravo za intervju na Balkan. Eto, drago mi je Dominik Janović. Drago mi je da je tako i kamo sreće da bude više ljudi koje će to da motiviše. Brate, čuvaj ste od njih jer zato što si ih ofirao sve. Pa ja nisam ofirao nikog, ja sam rekao ono što je istina. Sad, da li se njima istina sviđa ili ne sviđa, to je njihov problem, jednostavno ja ću reći sve što je istina. Kažem, pozabavit ću se konkretno i ugovorom, pošto nisam mogao baš da se pozabavim svim detaljima ugovoru, jer ima dosta toga gde su oni sebe maksimalno zaštitili. Maksimalno su zaštitili, ali ima tih nekih stvari, tih nekih sitnica gde može da se, na osnovu čega bi mogli da se tuže. Tako da, pozabavit ćemo se i time. Sutra, eto, obećavam taj snimak da izađe da pogledate na koji način su se nabavljali lekovi, kako su se ponašali ljudi iz produkcije prema nekim zaposlenima tamo. Tako da, eto, sutra će to izaći, to ćete moći da pogledate. A ja ću pripremiti neke stvari vezano za live koje ću vam reći, pa nećemo držati ovoliko dugo live, pošto iskreno da vam kažem, i mene zamara sat i po dva da pričam, biće da odgovorim na neka pitanja, ali pošto su uglavnom ponavljaju ista pitanja, da ne bi to vrteli, ja ću od sada na live-u govoriti neke stvari koje su mi bitne, koje ja mislim da su bitne i vezano za ugovor, koje vezane za ugovor, tako da pripremit ću od sada tako. Na neko pitanje što odgovorim, stvarno neću odgovarati na sva pitanja. Biće bolje da ja sam pripremim šta treba da kažem, nego da eto, pošto vidim da ima dosta ljudi koji nisu pogledali intervju, ljudi, ja vas molim, pre nego što uđete na live, sad to ne govorim, vidim da dosta ljudi je odgledalo intervju i ne postavljam i pitanja na koje sam već odgovorio, ali vi koji niste pogledali, prvo pogledajte intervju, traje 2,5 sata, ima toliko toga što ćete da čujete, tako da nema potrebe da uđete ovde, slušate live, a niste odgledali intervju.
odgledate intervju 2,5 sata, pa onda uđete ovde, pa postavljate pitanja. Jel? Vidim da postavljate pitanja na koje sam ja odgovorio u live-u. Tako da ne bi dolazilo do toga, pogledate prvo intervju 2,5 sata, posle toga, ako vam se intervju bude dopao, ako vam se tu bude dopao što sam pričao, uđete na live, pa pričamo. Ništa ljudi, ovaj, hvala vam što ste bili tu, hvala svima na podršci, žao mi je što su se neki naljutili zbog nekih stvari koje nisam teo da ispunim, ali dobro, ima pravo da se ljuti ko hoće, svako ima pravo da piše šta hoće, tako da, ovaj, eto. Hvala, drago mi je da imam podršku i vidim da ima više ljudi koji me podržava nego ovi koji miniraju, tako da eto. Ništa, sutra ovaj snimak izlazi za live, obavestit ću vas kada će izaći, tako da ljudi, pratite objave na Facebooku, pratite sve što budem izbacivao, bit će još slika verovatno, bit će još screenshotova koje objavljujem, prepiske razno razne, tako da eto, bit će zanimljivih stvari, a sutra izlazi ovaj snimak, pa eto, nadam se da će vam se i to dopasti. Ništa ljudi, ja vas pozdravljam, hvala vam što ste me gledali ovih sat i po vremena, pa se vidimo, ja se nadam sutra, ako ne sutra, onda preko sutra. Pozdravljam vas, svako dobro i hvala vam što pratite, veliki pozdrav za Zagreb, Bosnu, Crnu Goru, Srbiju, vidio sam da ima iz Linca, iz Nemačke, tako da ovaj, zahvalan sam svima što prate, eto, to bi bilo to za danas, pa se gledamo, ćao se.